Dobroveče, dragi putnici. Moje ime je Zdravko Brkić i ja ću biti kapetan vašeg imaginarnog putovanja u neke lepše i toplije krajeve večeras. Tokom leta ćemo imati dobru atmosferu za koju će biti zaduženi pre svega bendovi Famos i Free Cats, a onda ćemo svu tu atmosferu potpuniti sa koktelima od Havana Club Ruma, vinima Budimir i sjajnom kuhinjom hotela Crown Plaza, restorana Prime pod vođstvom Jovice Neškovića. Čak i ako ste redovan putnik ili uživalac cigara, molimo vas da odgledate sledeću demonstraciju kako da pripremite vašu cigaru, jer tokom ovog leta imat ćete priliku da uživate u tri fantastične cigare kuće Aćo Upman i sve tri cigare su visoko nagrađene. Aćo Upman Regalias, Aćo Upman Royal Robusto i na kraju ćemo posle večere uživati u jednoj sjajnoj cigari koja se zove Aćo Upman numero dos i to je bila cigara godine prošle godine u časopisu Cigara Aficionado. Poštovani putnici, na kraju ovog putovanja moj kopilot Nino Dojčinović će voditi lutriju za koju će izvući neke vredne nagrade koje su naši prijatelji koji podržavaju naše događaje obezbedili za vas. U svoje lično ime i u ime moje posade želim vam ugodan let do kraja ovog.